u suštini u zadatku imamo ovu neku, šta je ovo? Kvadra. Kvadra, da. I ako smo uzeli ovi kvadar ovde, ovu piramidu, šta god, ne znam, nija, treba da izračunamo visinu, ne znam. Ali eto, dobro. Svako, da radimo zadatak, ajde. Tako je, da. Znači imamo kvadar A, B, C, D, A1, B1, C1, D1. Susedna temena, temenu B su A, C i B1. I mučemo visinu iz B na ovu osnovu, A, C, B1. I, znači, hoćemo da izračunamo tu visinu. A date su dijagonale 7, 8 i 9. Da, okay? Da. Da. Eto, može i tako da se kaže. Ajde. Pa ništa, za početak sam obeležio ove stranice sa neke A, B i C, čisto zbog računa. Evo, ovo će da bude onda A, ovo je ovde C i ovo ovde je B. I onda imamo sistem nekih silnih jednačina, znači da je A na kvadrat plus B na kvadrat je 7, B na kvadrat plus... 7 na kvadrat, je ovo? Da. No, 7 na kvadrat. 49. B plus C, sad ima, to je B plus C, to je 8 na kvadrat, 64. I C na kvadrat plus A na kvadrat, i onda ostaje koliko? 9 na kvadrat. Što je 81. I onda, na primjer, kada bi oduzeo od ove jednačine ovu, da ostanemo bez A na kvadrat. E, ali možeš, ajmo ako prvo, možeš da sabereš sve i da dobiješ A na kvadrat plus B na kvadrat plus C na kvadrat. Može i to, ja. Da. Može. Znači, dva, stavi da je A na kvadrat plus B na kvadrat plus C na kvadrat jednako, ne znam, kako mes, nema pojma. I onda imaš da je 2s jednako, znači to je kad sabereš sve tri jednačine, tako? Da, okej, okay, da. 2s jednako... Koliko je 194? 194. 194. 194, tako je, s jednako, to podijelimo sa 2. Dobro, to je onda 97. Dobro. I onda... S jednako 97 i onda imamo A na kvadrat plus B na kvadrat plus C na kvadrat. Znači možemo naći C na kvadrat iz toga. C na kvadrat, dobro. C na kvadrat je 97 pa, minus 49, to je 49, ne? Ne, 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 ne. Koliko je? 48. Da. Onda je C kore iz 48. Isto tako možemo da dobijemo koliko je B na kvadrat. Je 97... Ček, 97 minus, šta ti ovo, 1? Aha, ćeš minus. Da. Dobro. 48, da, kore 48. B na kvadrat je... To oduzimamo odavde, to je 97 minus 81, to je 16. Onda nam je B jednako 4. I kad ubacimo ovde, A na kvadrat je onda 97 minus 64, što je 33. I onda je A je koren iz 33. Tako je. I onda sada zapreminu možemo da gledamo na dva načina. Možemo da gledamo, pošto su ovde sve po 90 stepeni, pa onda kao da je BA, B1 osnovica, a da je BC, na primjer, visina. I onda zapremina, ako gledamo tako, će da bude suštini jedna trećina puta, pa sad površina te baze će biti A puta C sa 2 i pomnožimo sa B kao tom visinom. To je jednako onda... Ivana, minica je. Koliko? 4 puta koren iz 33 puta koren iz 48 kroz 6
Znači sad si računao zapreminu A, B, C, B1, tako što si tako je, preko B1, da, na osnovu A, B, dobro, to je onda samo C, dva... onda je samo jedna trećina od A, B polovina. Sad... Ali ovde mogu nešto da izvučem, samo da vidim. Čekaj, A, C polovina, to je... Aha, to je B visina, okej. Znači A, C polovina je površina osnove A, B, B1. Znači to je prvouglim trokut, onda AC, A puta C podijeljeno sa 2, i onda puta visina B, i sve to sa 3, znači tako dobijemo zapreminu A, B, C, B, 1. Dobro, to je na jedan način, okej. Samo onda je da se... Sa 3, dobro, ovo i ovo kad skratimo sa ovim, ostane nam 8 korena iz 11, ako sam dobro izračunao, reći ćemo da jesam. Dobro. A drugi način, možemo da gledamo da je baza ovo A, C, B i da njenu površinu izračunamo preko Hironovog obrasca i onda pomnožimo sa ovom visinom H koja se traži. Onda V može da nam bude u suštini to neko P puta H trećina. Izračunamo koliko će biti ta površina. Površina je... koren iz S puta S minus. To jest nećemo sada, nego S minus. Znači, sad ćemo površinu ovoga preko Hirona, jel? To jest odmah da, mislim da vidimo koliko će to da bude. Znači imamo da je S 12, je li tako? Čekaj, ajde polako. Pišite se poslije. Znači imamo 7, 8 i 9, to su nam stranice, jel? S je obim polovina. Dobro. Obim je... Dobro, sad to nema veze od ovom plus 7. Ovo je veliko S, ovo je recimo malo S. Znači 7 plus 8 plus 7 plus 9. Da, plus 9, dobro. Sa 2. Ovo obim. 24 sa 2. To je 12. Ovo obim. Hironov kaže da je površina jednaka... Pa sad uzmemo to S, pa puta S minus jedna stranica koja je, ne znam, 7. Pa S minus 8 i S minus 9. Površina je onda jednaka, koren iz, ovdje imamo 12 puta minus 7, ovdje imamo puta 5. Dobro. Ovdje imamo puta 4. Znači S je 12, S minus 7, S minus 8, S minus 9, znači to je Hironov obraz, znači 12 puta 5 puta 4. Tako je. Ovo će biti 12 puta 3, to je 36, i ovo, znači, možemo da izvučemo... Ako je 12, da. 12 koren iz, jel? Da. 12 koren iz 5, jeste, da. Samo Andrej, malo se pomeri kad pišeš da... Dobro, jasno. To sad kad vratimo vama, imamo da je 12 koren iz 5 puta H sa 3 zapremina. Kad izjednačimo ove dve stvari, dobijamo 12 koren iz 5 puta H trećina, da je jednako 8 koren iz 11. Pa ajde nešto da vidimo, znači H će biti onda odavde 24 koren iz 11 kroz 12 koren iz 5. I to je onda 2 puta koren iz 11 kroz koren iz 5. Ili ako ga racionališemo, 2 koren iz 55 sa 5. Naprimjer. To se ne dobije, jel? 2 korena iz 11 kroz koren iz 5, ili... U, jes, 2 korena iz 55 kroz 5, jel? Da. Odlično, odlično, jeste. Bravo. Bravo.